desilo? Dobar dan. Pazi što su mi ovdje napisali kao da ne znam. Pa dobro. Kao da se prvi put vidimo. Pa, kako si, momčilo? Pa evo, super. Jer odlično. Jesi? Sveže, prolećno. Jesi li u Beogradu ili si negdje po planinama? Ja se trudim svaki slobodan trenutak da iskoristim, da odem na neku planinu, znam, da udahnem svež vazduh, da naberem neke biljke. Ali kada sam u Beogradu, i ovdje ima divnih mjesta u okolini Beograda. Gdje ideš kad se zaželiš prirode? Kosma je jedno neverovatno mjesto i postoji mnogo delova te planine koji još nisu onako kompletno turistički otkriveni, a zaista je blizu Beograda, tako da kad dođu letnji meseci pa se otvori pontonski most i onda idem na veliko ratno ostrvo. Lipovačka šuma je fantastično mesto koje je jako uređeno, tako da ljudi stvarno mogu tu da odu u šumu i da vide biljke lekovite u svom prirodnom staništu i da malo udahnu vazduha. Ima li tu lekovitih stvarno biljaka? Ima, izuzetno, ima puno lekovitih biljaka, tu raste sremuš, tu možemo da nađemo moj baš i ovu koprivu koja je iz Barajeva, iz neposredne okoline. Pa da, tako da smo tu blizu, ali rastu različite biljke, ima ih puno i moram da kažem da se ta šuma prilično održava i ljudi koje posećuju paze ne ostavljaju đubre za sobom. Ej, to mi zanima, ili se promenilo malo, ne ostavljaju više đubre kao pre? Stvarno se menja na bolje, ja moram da kažem da se menja na bolje i da nije samo do ljudi koji ne znaju da ne treba da ostavljaju đubre svuda, već i do toga što postoje kante za odlaganje. Malo smo se u svim aspektima usavršili, tako da je situacija bolja. Pod kontrolom, bolja. Pod kontrolom. Dobro, tebi verujem, Momčilo. Inače, ako on ne zna već do sada, mislim da naša publika i tekako zna, Momčilo Antonijević sa nama. Najpoznatiji, priznatiji i veliki znalaz bilja i svega što ima veze sa tim na Instagram profilu i na YouTube kanalu Snaga bilja. Jesi li na Instagramu Snaga bilja? Momčilo Antonijević sam na Instagramu, piše te lepo. Ja, to lepo piše. Šalim se, YouTube kanal je Snaga bilja, na Instagramu sam Momčilo Antonijević. Momčilo Antonijević. U svakom slučaju možete da nađete stvarno sjajne stvari na YouTube kanalu i da vidite, jer on svuda ide i sve to lepo snima i priča i da naučite baš puno. Da. E, a danas imamo koprivu na meniju. Da. Danas je najbrža čorba na svetu. Sad možemo da počnemo da merimo vreme, da vidiš koliko će da mi treba. Hajde. Da, ovo, samo mi treba malo pomoć. Da, ovo ćemo da uključimo, ali je malo to prejako. Recimo na 5-6. Dobro. Tu ćemo da počnemo pripremu ove čorbe sa malo maslinovog ulja. Možete da koristite i neko drugo ulje, hladnoceđeno suncokretovo, recimo. Dobro. I tu ćemo da stavimo crni luk. Ja ovdje imam malo i mladog luka i njega ćemo da stavimo. Dakle, treba vam... Ovo su proizvoljne količine, ne možete da pogrešite, ali treba vam jedna srednja glavica crnog luka koju ćemo da stavimo da se prodinsta. Dok se luk dinsta, odmah ćemo malo da posolimo. Znaš šta, Momčilo, ja čorbu od cvekle jako volim. Dobro. I nikad je nisam pravila sama. Jel tako? Jer sam se plašila šta da radim s koprivom, ona me kao peče, kako se onda kuva? Da ne, mislim... A ovako, za sve one koji se plaše pečenja koprive... Da li žari, žari. Žari. Da li je to dobra stvar? Jeste. Da žari. Tako je. Još od Rimljana kopriva se upotrebljava baš za žarenje, da bi se ova mravlja kiselina koja se nalazi u finim dlačicama njenim i koja zapravo izaziva ovu senzaciju, mogla da djeluje i da nam ublaži bolove u zglobovima, u kostima. Dakle, to je oproban lek koji su još i Rimljani koristili protiv bolova u zglobovima reumatizma. Dakle, znači, tamo gdje te boli, oni stave to da bi... Tako to je. Radilo u stvari. Kod nas ovdje postoji, baš sad je i aktuelan, jedan običaj da se na Đurđevdan deca ožare koprivom iza vrata da bi se opekla bolest. Zato deca i ne vole koprivu, ali kako godine prolaze, kopriva postaje sve nekako popularnija, postajemo svesni da je to jedna neverovatna biljka. Kaže jedan francuski travar, Maurice Messager, ako treba da se vratite iz šetnje prirodom samo sa jednom biljkom, onda to ne treba da bude kopriva. Jel? Jeste. Ali pazi, ko se od nas, bar u naše vreme, od dece, ko se nije opekao, ko se nije imao pune noge, ono, plikova i svega, to je bilo normalno. To je bilo normalno i danas mi se nekako čini da se deca manje žare, manje vremena provode u prirodi, ali sve su više bolesni, tako da, nažalost, gotovo da ne znam ni jedno dete koje ide u vrtića da nije bar jednom u dva meseca odsutno i da je bolesno. I više, veruj mi. Tako je, i zato je kopriva jako važna, jako dobra, ne samo da se žarimo njom, već i da je koristimo u svojoj ishrani, da to bude čaj koji ćemo da pijemo svako jutro. Evo, bukvalno ovako, kao što smo mi sad ovu koprivu ubacili, ovu ključalu vodu. Dakle, pre nego što pređem na čaj od koprive, da kažem jednu važnu stvar.
koprivu berete na čistom mestu i onda je ubacite u ključalu vodu. Jer ako je ne ubacite u ključalu vodu, nego je operete hladnom, ona postane tvrda i to nećemo kad kuvamo. Znači, uopšte ne peremo pre stavljanja u ključalu vodu? Ne peremo je, beremo je na čistom mestu. Ovu vodu ćemo posle toga da odsedimo i nju ćemo da sačuvamo i njom ćemo da peremo kosu. Zato što je... Zamisli! Tako je, kosa kada se opere čajem od koprive zaista dobije onako lepši sjaj. To je odličan narodni lek protiv peruti, protiv opadanja kose. Dakle, ovu vodu sačuvajte. I protiv peruti. Protiv peruti je super. Možete da je sačuvate i da je ostavite. Sad ćemo ovdje da dodamo krompir. Uluk tamo sad. Uluk, tako je, koji smo sitno iseckali i da bi se, samo iz prostog razloga, da bi se brže... I malo vode. Skuvao malo vode. Sad ćemo dodamo, mislim da ovdje imamo ključalu vodu. Pa da dodamo još malo. Još malo. Tako je. Kopriva je jedan jako dobar čaj da počnemo jutro, odnosno da počnemo dan sa njom, zato što ona daje energiju, ona budi, ona poboljšava krvnu sliku, povećava nivo hemoglobina u krvi, preporučuje se malokrvnoj deci. Jako je dobra za ljude koji imaju problem sa anemijom, ali ljude koji imaju problem sa alergijama. Alergijama? Tako je. Kopriva je idealna biljka za njih i trebalo bi da je koriste u što većem obimu, u što većim količinama, bilo ovako kao čorbu ili kao neko varivo, kao što ćemo i mi danas koristiti, bilo kao čaj, ili još najbolji način je da koristite hladno ceđeni sok od koprive. Ako imate ove blendere i sokovnike za hladno ceđenje, popularan je sok celera, obavezno iskoristite priliku da napravite... Kako? Kako? Pošto lišće, kako se to procedi? Potpuno se to ovako koristi sveža kopriva, doda se malo vode i važno je da taj sok procedite. Čim ga procedite, bilo bi dobro da ga podelite u neke male flaše od recimo 30 ili 50 ml i da to zaledite momentalno. I onda svaki put kada hoćete da upotrebite tu koprivu, izvadite iz zamrzivača, čuva se u zamrzivaču, stavite u vruću vodu, posle 10 minuta je to otopljeno i to popijete. Dakle, to je najbolji način da se kopriva koristi i da se na taj način iskoristi njeno snažno delovanje protiv različitih vrsta alergija. Ako pijemo čaj od lista koprive, baš protiv alergija, onda bi bilo dobro da ga mešamo sa listom od crne ribizle. Dakle, one voćke koju beremo i koju znamo prvenstveno kao ukusno voće. Njen list je jako lekovit i pomaže kod alergijskog rinitisa. List od crne ribizle. Tako je, kod alergijskog rinitisa, ali jako dobar i kod reumatoidnog artritisa. I kombinacija koprive i crne ribizle također pomaže ljudima koje muči reumatoidni artritis i reumatizam. Dakle, jedna vrlo moćna kombinacija biljaka. Kopriva se posebno preporučuje ljudima koji pate od insulinske rezistencije i od dijabetesa. Zato što je danas jako zastupljeno, nažalost. Ja mislim da se danas samo više priča o tom problemu. Jel misliš da je bilo i pre nego... Mislim da je bilo pre nego nije bilo baš možda prepoznato, ali naravno i moderni način života deluje na to da je taj problem sve češći. Kopriva sadrži jedno jedinjenje koje se zove glikokinin i taj glikokinin zapravo snižava nivo šećera u krvi i pomaže svima koje ovaj problem muči. Za to bi idealno bilo da je kombinujemo sa ovim. Ovo što sam danas ja doneo ovde je korenč čičoke. Čičoka! Jedno vreme je stalno bilo po prodavnicama, a sad je više nema. Ja sam čula za čičoku, da ona, pošto su ovi bili u fazonu kao šta sad moderno, kao čičoka, evo mi krompir, a onda sam čula da je čičoka bila u stvari u Srbiji mnogo pre krompira. Tako je. Srbija je došla, iako je i čičoka kao i krompir poreklom iz Amerike, ona je prvo došla ovde i poznatija je ovde kod nas. Ona je izuzetna, tu ćemo da oljuštimo, ja sam je donio, nju ćemo da ubacimo u čorbicu. Nju ćemo da oljuštimo i da je koristimo, dakle, danas u varivu, u čorbi, ali ona može da se jede i sveža. A može? Evo, da, sad ćeš da probaš kako... Nisam znala. Da. Si mu je kuvala. Kakog je ukusa kada je sveža i meni je mnogo lepša kada je sveža. Ona sadrži, ne sadrži skrob, za razliku od krompira koji smo mi danas stavili ovde. Mada mislim i da je krompir onako na malo neopravdano lošem glasu. Mislim da to uopšte nije... Toliko, da. Loše povrće uopšte. Ali ukoliko patite od dijabetesa ili od insulinske rezistencije, možda je bolje da krompir u ovom receptu zamenite sa čičokom, jer kao što rekao, ona sadrži inulin, a to je jedno nerastvorno vlakno koje, dakle, ne utiče na glikemijski indeks. Evo, možeš da probaš. Koje ne utiče na glikemijski indeks i koje se preporučuje dijabetičarima. Meni ima neki ukus na, recimo, kelerabu ili koren kupusa. Tekstura rotkvice. Da.
Da, najviše Kalaraba. Najviše, da. Ali nije jaka, može da se baš gricka bez problema. Nije jaka i vrlo može da se gricka. Samo je malo posolite, dodate malo jabukovog sirćeta i to je idealna salata koju možete da kombinujete sa ovom čorbom. Ali taj inulin koji čičoka sadrži jako je dobar i za ljude koji, zapravo, ono je hrana za te korisne bakterije koje žive u našim crevima. I zbog toga je jako važno da unosimo puno hrane bogate inulinom. Ova čorba je izuzetno bogata inulinom, ne samo zbog čičoke, već i zbog crnog luka, koji je najbolji prirodni izvor inulina. Dakle, crni luk. Još jedna važna stvar, crni luk, svoju lekovitost, njegova lekovitost se povećava kad se on kuva, za razliku od belog luka koji ne treba termički obrađivati, njega što svežijeg upotrebljavate. Čekaj, ovo nisam znala. Tako je. Crni luk se drži... Za beli sam znala i beli luk stavim na kraju hrane. Uopšte ne stavim na početku da se prži, nego samo da kad gotovo ubacim. Ali za crni nisam znala da je bolje kad je termički obrađen. Crni luk je bolje kada se kuva, zato što se tom termičkom obradom veća količina kvercetina, koji je opet vrlo koristan, na jedan od najjačih antioksidanasa, jedan od velikih boraca protiv alergijskih reakcija, mnogo bolje ekstrahuje u ovoj čorbi. Dakle, počinje se od crnog luka. Bravo, bravo, završavamo s belim. E da. Mi ćemo sada da procedimo ovu koprivu. Dobro. I ja sam spremio tu ovu šerpu namerno sa cediljkom, zato što nećemo da bacamo ovu vodu. Ništa od koprive ne bacamo. Ovu vodu, ako nećete da perete kosu njom, možete da sačuvate i da je, kada se potpuno ohladi, koristite za zalivanje svog cveća. Jer je kopriva izuzetno bogata različitim mikroelementima. Ona sadrži mnogo kalcijuma, mnogo fosfora, mangana, kalijuma, natrijuma. Od nje se pravi, ja sam pravio đubrivo za cveće ili insekticid. Kada svežu koprivu stavite u vodu, to promešate, ostavite da stoji 24 sata. Kada tu tečnost procedite i njom naprskate biljke, onda to tera insekte od biljaka. A kada ostavite da fermentiše, za to treba jedno 2 do 3 nedelje, ta tečnost peni, vi to mešate, ne miriše lepo, nadržite to u kući ili blizu kuće. Kada se završi taj proces penjanja, onda ste dobili fermentisano, prirodno đubrivo za biljke, koje je fantastično i koristi se obilato u organskoj proizvodnji. Bože, momčilo, šta sve znaš, šta sve jedna kopriva si nam sad ispričao može. Nismo ni do pola. Nismo ni do pola, genijalno. Od koprive se koristi i koren. I koren koprive sadrži veliku količinu beta-sitosterola, to je supstanca koja se posebno preporučuje muškarcima zato što ona jako dobro deluje kod benigne hiperplazije prostate. Dakle, ukoliko želite da zaštitite svoju prostatu, da delujete preventivno, nešto smo gasili. Čim imam malo vode, on ti se sam gasi. Da. Bilo bi dobro da pijemo čaj od korena koprive. Dobro. Taj čaj od korena koprive možemo da kombinujemo i sa bundevinom golicom, odnosno sa semenkama bundeve, koje mi danas imamo ovde i koristit ćemo za dekoraciju naše čorbe, zato što je ovo jedan od najboljih prirodnih izvora cinka. Dakle, to je jedna odlična kombinacija, kopriva i bundevina golica. To su dve stvari koje mogu da pomognu svima koji imaju problem sa prostatom. Od koprive se koristi i semen. I to seme je posebno dobro za ljude ili decu koje muči anemija. Ja sam pravio i tortu sa semenom koprive, sirovu. Da, to ćemo, to je za neki rođendan ću ti napraviti. Molim da ovo pa i počujem u životu. Da, ali jedan jako ukusan slatkiš se pravi tako što se 100 grama semena koprive pomeša sa 100 grama sirovog organskog kakaa. I to se pomeša sa kilogramom meda. Dodate 5 kašika tahinija. Dakle, to je ona pasta od susama. To sve izmešate. Dobili ste nešto što podsjeća na neki od ovih fancy kremova čokoladnih za mazanje. Dakle, deci, možete da to podmetnete i kao neki slatkiš. Umesto različitih čokoladnih kremića. Možete da ga namažete u palačinke i na taj način ste, neću kažem, prevarili, ali deci dali nešto zdravo što će da poveća njihov nivo gvožđa, što će da im ojača imunitet. I kopriva zapravo ne deluje kao direktni imunostimulator, već fino podešava naš imunni sistem da on reaguje baš kad treba, koliko treba i kako treba.
Fantastično. A kad smo kod čaja, samo mi to reci, da li samo ovako skuvamo pa pijemo ovako ili drugačije? Da, čaj od koprive bi trebalo da se, dakle, ako pijemo čaj od lista koprive, da koprivu prelijemo hladnom vodom, jednu stupenu kašiku suvog lista ili dve stupene kašike svežeg, može da se koristi svež, prelijemo hladnom vodom, pustimo da provri, skinemo sa šporeta, ostavimo da stoji 15-20 minuta poklopljeno, procedimo i popijemo. I je možda da pijemo ceo dan da stoji ili bi trebalo odmah sve to da popijemo? Bilo bi dobro, ne morate da pijete sve, možete da napravite i veću količinu, recimo pola litra ili čak jedan litar čaja, ali je važno da ga procedite posle 20 minuta, dakle posle pola sata. Da ne stoji unutra više. Tako je, ne sme biljka da stoji unutra. Kada ga procedite, onda možete da ga koristite. Kada je leto, možete da ga stavite u frižider, da dodate malo nekog prirodnog sirupa od domaćih malina ili od divljih kupina i da onda dobijete prirodni iced tea, koji je jako kvalitetan i jako dobar. Koren koprive je potrebno malo duže kuvati. Dakle, kada provri jedan minut, onda ga ponovo ostavite da stoji 20 minuta do pola sata i onda je taj čaj spreman za upotrebu. 2 do 3 šolje u toku dana. To je jedno jako dobro sredstvo, ne samo za bolesti prostate, već i za hroničnu upalu bešike, za urogenitalni čitav trakt, tako da je kopriva izuzetno moćna biljka. Ja sam jedne godine za Uskrs farbao jaja sa koprivom. Tako što se isto, vrlo se slično farba kao u lukovini, s tim što se ta, koristi se dakle nadzemni deo koprive i ako su jaja, izaberete ona bela jaja, onda ona dobiju jednu divnu pastelno-zelenu nijansu, a nekada se od koprive, baš kao i od konoplje, pravila vlakno. I probao sam i to, jedno sam ovako napravio jedno uže te veličine, zato što ona u sebi sadrži ta vlakna i nekada je mogla da se koristi za pravljanje pređe. Eto vidiš, jao Bože, Momčilo, šta ti nama o jednoj koprivi ispriča? Ja mislim da je kopriva gotova. Tako brzo? Pa da, samo zapravo kad je gotovo, kad je krompir kuvan, a ovaj krompir mi deluje da je kuvan. Kopriva je obarena. Na kraju ćemo samo da iseckamo ovaj beli luk i jednu važnu stvar, kada koristimo beli luk, vrlo često ljudi se muče, žale u stvari da ih muči nadimanje stomaka. I ti ovo vadiš, i ja isto. Mora da se izvadi, dakle, ovu klicu iz sredine. E, meni muž kaže šta to radiš, šta to vadiš. Eto, vidiš, Momčilo mi je rekao da treba mužu, tako da molim nebo ne slucam više. Tako je. Ko ne želi, ne mora, ali mi ćemo da izvadimo. Beli luk, recimo, kada se koristi, on, baš kao i sremuš, njegov divlji rođak, sadrži dva jedinjenja. Jedna se zove alin, jedna se zove licin. I kada mi, recimo, uzmemo celo čajno belog luka, ono gotovo da nema neki miris kada ga ne ozledimo. Ali onoga trenutka... Pa ne, nego i ovako, kada ga očistimo, ti kada ga pomirišaš da ga nisi iseckala, on ima neki vrlo blag miris. Ali kada ga iseckamo, on počinje snažno da miriše, zato što taj alin prelazi pod dejstvom jednog enzima alineaze u alicin i onda se dobija taj snažni miris. Dakle, teoretski, ukoliko biste progutali jedno sitnije malo čeno, onda bi se taj miris slabije osjećao. Budite pažljivi. Gledao sam skoro jednog lekara koji je pričao kako je u jednom trenutku došao veliki broj ljudi koji su imali zaglavljeno čeno belog luka u ušima. Pa da je to jako teško i komplikovano da se vadi. Budite pažljivi, nemojte baš... Ne morate ga baš stavljati u uši. Još jedna važna stvar, kopriva i beli luk su jako dobra kombinacija zato što kopriva može da poveća, povisi malo krvni pritisak. Dakle, ko pati od hipertenzije... A da, ali meni to prija ako mu poveća. Tako je, kome prija, to je super. Ali kome ne prija, može da doda beli luk. Da ga onda vrati. I onda ga vratimo na pravu meru. Sad ćemo da dodam ove... Kopriva onda za mene, ako je moj dimenzija pritisak, kad to vidite. Da, da, to je super. Još ćemo malo da posolimo. I da pobiberit ćemo na kraju. Sad ćemo da ovo... Dobro. Čekaj da ovo stavimo, da pazimo na vruće. I sad izblendaš sve to? Ja ga blendam, da. Naravno, ne morate da ga blendate. Možete i da ovo ostavite celo ili da ga izgnječite, da dobijete jedno vrlo ukusno varivo. Ja sam nekoliko puta htjela da kupim koprivu i onda stanem tamo i gledam i ne znam da li je ona čista, da li gdje je brana. Pa, sigurno je otići negdje na selo i direktno vidjeti gdje je. Najbolje je tako, imati svog
proverenog čoveka ili sam brati Koprivu, malo se ožarite, nije ni to loše, ili da poznajete nekoga ko vam tu Koprivu daje, ali ja svima savjetujem da Koprivu koriste i beru sami, zato što gotovo svi znamo kako ona izgleda, ne možemo da je pomešamo sa nečim drugim. Tako da Koprivu treba koristiti i brati obavezno da imate svoju. Treba nam sad neki tanjir i ovo ćemo da sipamo. Sad ću da nađem. Neki lepi, svetli, da vam zelena boja Koprive, klorofila koja ona se drži, dođe do izražaja. Evo, da je duboki jeste? Jeste. Dobro, dobro. E, ja sad volim da mi je čorba od Koprive, da mi nije baš potpuno onako potaž kremasta, već da imamo malo neku teksturu. Ovdje možemo da dodamo još malo ko želi maslinovog ulja ili malo bundevinog ulja, odnosno ulja od semenki bundeve. Mi ćemo danas da koristimo same semenke. Da nam to bude malo i belo, stavit ćemo malo i ovog mladog luka. E, pošto nam treba malo da bude zabibereno, onda ćemo da stavimo biber. Biber se vrlo često... ne govori se o tome koliko je on zapravo lekovit. Pored toga što djeluje snažno na naše respiratorne organe, na čitav naš imunitet, on pomaže resorpciju različitih korisnih jedinjenja. Kad pravite neko jelo od kurkume, obavezno mora da dodate biber. A jel? Da, zato što kurkumi neće da se resorbuje u digestivnom traktu. Što ti si ranije rekao? Evo, tu sam za to. A ja rokam kurkumu ko ludal, ali treba biber. Mora biber i jedno drugo da se koristi, jer piperin iz bibera aktivira taj kurkumin. Isto važi recimo za vitamin B12, za selen. On se mnogo bolje iskoristi u našem organizmu kada koristimo biber. E sad, ovdje imamo crveni biber. Pa ćemo malo da dodamo i crvene boje. Momčilo car, jel da? Da. Ko želi... Ovo je crveni biber. A crveni biber, da. Ko želi, a mi iz Užica obično želimo, u ovo može da doda jednu kašiku mladog kajmaka. Sad ćete svi ovo pravati. Ko nema crveni biber, može kajmak. Eto. E, jesi car, majke mi, momčilo. Obožavamo te svi ovdje, da znaš. Hvala. Ja ću samo malo da probam zbog... E, hvala ti, zbog slikanja ću samo malo da čapnem, da bi ostalo. A vi možete da skoknete, a možemo i mi sada da pogledamo, na primjer, Instagram profil, pa ćemo drugi put YouTube, da? Momčilo Antonijević na Instagram profilu. I ljudi, stvarno, a i na YouTube kanalu Snaga Bilja. Ovo što je sada Momčilo ispričao, tamo imate još puta 100. O svemu i o svačemu. I uživat ćete, jer ti pričaš nekako na prijemčiv način o stvarima. Sad neko, kad bi krenuo da priča o bilju, to je tako, pa, okej. Ali ti stvarno objasni zašto je nešto bitno, šta je dobro, kako je. Da baš naučimo od tebe. Hvala, najlepše i drago mi je da ljudi to tako vide i da nekako imam povratnu informaciju da svaki ovaj nastup kod tebe ili na bilo kojim drugim mestima na mom YouTube-u inspiriše ljude da sami počnu da probaju. Nije da ih demotivišemo, nego ih inspirišemo da sami urade nešto korisno za svoje zdravlje. Ukoliko napravite jednom nedeljno čorbu od koprive, sad kad je sezona, ili počnete da pijete mjesec dana taj čaj, neminovno je da ćete vidjeti blagotvorni efekat ove čudesne biljke. Fantastično. Bravo. Pritam, ljudi, ona nije otužna, nije dosadna, nije ono kao, ne znam, tablica, ljudi vole, ne vole, nebitno. Ali ovo je stvarno ukusno i dobro, ja stvarno volim. Tako je, da. Hrana, vrlo često možemo da čujemo, ne treba jesti prezačinjenu hranu, ja se ne slažem sa tim. Jel? Da, zato što mislim da su začini jako važni i korisni. Hrana ne treba da bude premasna, ne treba da bude zapržena, ne treba da koristimo natrium, glutaminat i druge veštačke dodatke. A verujte mi, beli luk i biber i bosiljak i origano i ruzmarin i kurkuma i džumbir, to su sve vrlo korisni začini koje treba upotrebljavati što više. Mi imamo tu privilegiju da živimo u zemlju koje su namirnice ukusne i onda mi ne koristimo toliko začina zato što naše meso ima ukus mesa, paprika ima ukus paprike, paradajz, ukus paradajza, ali treba dodati malo začina i biti slobodan da malo eksperimentišemo sa njima, jer pored toga što daju fantastičan ukus, vrlo su zdravi. Zdravi, bravo, momčilo, evo vidite ovdje gde on sve ide, šta on sve radi.
Milina je gledati i pratiti... Da, ovo je u kanjonu reke Uvac, moram to da ti kažem. Evo, možemo to da otvorimo onda. To je mnogo lepo, tamo... Drugi, izvi, evo ovaj. Tamo raste u toj divnoj reci koja je besprekorno čista, jedna biljka koja se zove potočarka. Ona raste samo u čistim rekama i potocima i ona može da se koristi kao sveža salata, na engleskom se zove watercress, koja ima fantastičan ukus između rukole i rena i ona je zaista, svako ko ima priliku da je ubere i da je koristi, treba da je koristi specijalno ako puši, fantastično deluje na pluća, na organe za disanje i jača čitav naš imunitet. Momčilo Antonijević, snaga bilja, ili na Instagramu su bilo Momčilo Antonijević, car nad carevima bilja. Pa jes. Pozdrav ko Čolić, Jokića. Zdravko Čolić, muzici, to si ljubilj.